Aha, uzme pa ga cijelo, pa pusti. Da, pa tako ovo ima na deo. Aha, aha, merka ih. Smanji broj. Ko? Sas. Ako? Eragon. Ako, da, pa ja volim da budete. Meni žao na kutu što je stalo ili pošto. Koga? Pošto, ne bi želi. I taj kada ti se moli, ti bio mi to da... Pa nije on to isti, on daj se ljubi, ljubi, ma on je mazak. I sa mačkama i sve, znači kad mene mačke to ti se zove. Mene sada... Da sam držala linagu, ja tu sam zitezivila me rabom. Ja nemam da nemam mačke, imam se 15 dana kada nešto ne. Morali smo da nađemo, pa nešto ne, nije ti spasiti.